Zanimljivo je primetiti da i u svesti male dece postoji neki vid nametanja kompleksa, da nameću na sebe neko breme koje Bog te pitao dakle su nasledili, da li po vaspitanju, da li nekim genetskim modelom, ko znam, sve u igri. Ali primećujem da i deca koja o sebi imaju nisko mišljenje porede se sa drugima i ne znam zašto neko od te dece smatraju da su drugi bolji od njih, a na kraju se ispostavi da nije tako. Isto vam je i u svetu odrasle dece, dakle odraslih ljudi. Jer ako takva logika postoji kod male dece, onda ništa drugačije nije ni među ljudima. Samo što treba taj, ja bih ga nazvao kompleks malodušnosti, treba ga nekako usmeriti ka Bogu. Znate kako, starac Porfirije kao Sokalevit je imao jednu zanimljivu misu po čemu se čovjek može primetiti da li je zaista smiren. Ako mu neko, kako da kažem, baci određenu uvredu, žičku, kako god hoćete, narodski rečeno, neko dirne u osinjak i ti sad reaguješ burno, po tome se vidi da li patiš od kompleksa niže ili više vrednosti. A kaže, istinski smiren čovek, bilo da ga hvale, bilo da ga grde, zadržava jedno isto raspoloženje i kontinuitet prema Bogu. Ja sam sad ovo malo parafrazirao, ali čisto da vam pojednostavim i u slučaju da ga niste čitali, dočaram na šta misli. To je zaista dobro, zaista gradi jednu ljudsku stabilnost i treba isti model primeniti na malu decu. Dakle, to vam je ono što mnogi pedagozi i psihijatri kritikuju, ali nikako da se izbaci iz modela i obrazovanja, sistem ocene, sistem nagrade ili kazni, a ovde ako se i dete i čovek jednako poučava kako da gleda na to da li će biti nagrađen za dobro ili će biti nagrađen za zlo, koliko može da dopre do te lekcije, do te svetotačke lekcije o smirenju. To je zanimljivo i smirenje nije... Da li neko spolja smiren, da li priča usporenim, sedativnim, jednoličnim glasom i tako dalje. Ne. I ja, neki se vidim pecaju, kad ja pričam, misle sad neki smiren čovjek, ljudi, ja i sa detonacijom iznutra mogu ovako da pričam, ali naravno da i ja imam, kako da kažem, ne samo tačke pucanja, nego nervoze, ali ne mora svaka nervoza da bude destruktivna. Poenta je samo da ne bude ovako iskompleksirana. Razumete? A kada smo se oslobodili toga, onda će nam Bog dodati snage da krenemo dalje.